školu će da vam srede? Hoće. Jeste čuli? Jesmo, jesmo. Jel imate decu u školi? Nemo, izbog velike. Pa ima, ima drugo deca. Treba. Škola je vrlo nula, treba da se sređuje. Stara je, jako je stara. A, to je unuka, jel da? Ne, to je od brata devojčica. A, fino. Kako se zoveš, Macu? Kaži kako se zoveš. I ona će da ide u školu? Pa, sigurno će. Dobro, to ima dece. Ima. Čim je škola živa, to je, znači, i selo živa. Kad se popravi, možda neće više da idu u grad, pa će tu da ostamo. Pa će da bude bolje. Opportunity banka je odvojila neke pare. Piroćanci su glasali, svi su glasali. Pobedili su. Pobedili su.